U lepo urađenom dvorištu uvek je zadovoljstvo sedeti, posebno kada je prijatno vreme, a ove jeseni bilo je mnogo takvih trenutaka, kaže Ana Lešćan iz Stare Pazove, čija bašta privlači poglede prolaznika jer predstavlja pravu jesenju idilu. Cela porodica je uključena u održavanje. Suprug i sin su zaduženi za košenje travnjaka i orezivanje, dok se ona sa ćerkom posvećuje aranžiranju. Uglavnom imamo cveće, bundeve, to sve što smo imali, iskoristili smo, znači, iz naše bašte, iz našeg vinograda. Znači, šta god nađu deca u prirodi, šta god nađete bilo gde, voće, povrće, sve može da bude dekoracija i može da vam ulepša vaš prostor u kom boravite. Uz bundeve, jabuke i viole, ovaj period godine se ne može zamisliti bez jesenjih ruža. Najčešće kombinuju žute, krem i bordo boje, rekla je Ana i objasnila da za uređenje bašte, terasa i prozora ne treba mnogo novca. Najpotrebnija je dobra volja, kreativnost i malo rada. Jesenju ruže koje ima bašte ili bilo gde, možda i u saksijama, one su trajnice. Znači one mogu kad prođe jesen da se sklone i lepo u proleće da ih izvadite i do jeseni će opet da cvetaju. Pritom se one šire i mogu da se razmnožavaju, tako da ćete uvek udvostručiti to što imate. Iako je kraj oktobra, još uvek cvetaju ruže mnogocvetnice. U, kako je oni nazivaju, maloj šumi, dominiraju pančićeve omorike, a ispod njih staro bure, koje je poslužilo kao sto i panjevi kao stolice. Priroda ih uvek inspiriše. Svakogodišnje doba je lepo na svoj način, tako da njihovo dvorište u kome uživaju uvek dobija novi, drugačiji izgled.